Dragi moji, dobar dan svima. Evo opet veliki pozdrav od mene kao i uvek. Evo smo u kuhinji. Naravno, danas spremamo nešto slatko. Evo, bit će to jedan brzi recept. Naravno i starinski da kažem, jer su ga ranije i naše bave sigurno spremale. Danas ćemo praviti šninokle. Šta nam je potrebno za ovaj današnji recept? Ja ću koristiti 4 jaja. U šerpi mi je već litar mleka i ono se polako kuva, čekam da počne da vri. Koristit ćemo šećer, oko 6 kašika šećera, vanil šećer, 1 punu kašiku griza i 1 punu kašiku brašna. Šta ćemo prvo uraditi za ovaj današnji recept? Prvo ćemo odvojiti žumanac od belanac. Prvo ćemo ulupati čvrst, da kažem, sneg od belanaca. Pa ajmo da krenemo. Pošto smo odvojili žumanac od belanac, sada krećemo da mutimo belanac. Umutili belanac u čvrst sneg. Evo vidite, mleko je počelo da ključa. Sad ćemo kašikom vaditi i kuvati belanac u mleku. Naravno, okretat ćemo ga da se on lepo kuva i s jedne i s druge strane. I onda ćemo ga vaditi u činiju. Naša belanca malo skuvali u mleku. Sada ćemo napraviti taj preliv preko njih sa žumancima i preostalim mlekom u šerpi. Prvo ćemo umutiti malo jaja. Sada ću jaja dodati 6 kašike šećera. Ćemo i to malo umutiti. Pošto smo umutili jaja sa šećerom, sada ću ja dodati tu i 2 vanil šećera. Dodat ću kašiku brašna, kašiku griza i malo mleka. Kada smo to sve sjedinili, to sve sipamo u preostalo mleko i napravit ćemo taj krem i prekriti naše šninokle. Mleko je počelo da ključa. Sada ćemo ubaciti ovo naš krem sa jajima. I kuvamo ga dok se ne zgusne. Naš krem je gotov. Kuvate ga nekih 15 minuta. I sada ćemo njime preliti naše šninokle. Šninokle su gotove. Ja sam ih prelila kremom. Evo vidite kako to izgleda u ovim tanjirićima. Eto, nadam se da će vam se ovaj recept dopasti, da ga sigurno neko i probao. Ovo je starinski recept, ali eto, brzog dezerta. Veliki pozdrav od mene i naravno prijatno i vidimo se u narednom klipu.